Ono što sigurno znate da mi danas živimo u jednom svetu gde postoje različiti fenomeni koji možemo da opišemo naš sadašnji život ili današnji život, ali i večeras ja bih počeo sa jednim fenomenom koji se zove vikend. Vikend. Vi znate šta u životu ljudi danas znači vikend. Zanimljivo je da je vikend reč koja se ustalila u mnogim jezicima i jako vuče englesko poreklo. Ova reč je prisutna i u nemačkom jeziku, u italijanskom jeziku, u španskom jeziku. I svi ta dva posljednja dana u sedmici, subotu i nedelju, nazivaju istom rečju weekend. Na engleskom ova reč šta znači? Imate week, što znači nedelja, ali tako sedmica. Imate ono end, kraj sedmice. I ono što je stvarno činjenica, ljudi ponekad jedva čekaju da dođe kraj sedmice, da dođe vikend. I ono što je po meni simptomatično, ja imam dve ćerke, jedna od njih je 8 godina stara, druga ima svega 3 godine, njena samosvest nije baš previše razvijena, ali ova osmogodišnja ćerka, kako dođe ponedeljak, ide u školu, ima obaveze, dosta obaveze, čak i svira klavir, odlazi u muzičku školu popodne, ona meni od ponedeljka kaže, tata, kako je bio lep vikend. I kaže, tata, kako jedva čekam da dođe naredni vikend. Zašto? Zato što se vikendom dešava nešto drugačije nego li tokom radne sedmice, ili tako? Vikendom čovek radi stvari koje nisu vezane za rad, vikendom nema domaćih zadataka, ili tako? Vikendom nema posla i vikendom se na neki način uživa. Moji roditelji žive u Italiji, i moram da vam kažem, ja jako volim Italiju kao zemlju, imao sam prilike da živim i u Engleskoj, nešto ću malo i o tome spomenuti. Znate, Italijani su narod koji meni prija. Zašto prija? Možda i zbog te neke italijanske, rumunske krvi koja teče u mojim venama, po majci, ja potičem iz tog nekog vlaškog kraja, zato mi italijanski bio jednostavno za naučiti. I Italijani su prosto nekako prirodni, veseli, razdragani, pa kao i mi. Znate, kad se s njima pozdravite, vi se stvarno pozdravite. To nije onako džentlmenski, samo ruka i povučeš se, već je to pravi pozdrav. Govorimo glasno, volimo da se glasno izražavamo, pa čak smo spremni da vičemo i da se ne naljutimo kada to radimo. Međutim, u Italiji postoji ovaj fenomen vikenda. Moja majka kaže da je nju vrlo često sramota kada ponedeljkom treba da ode na posao. Ja pitam moju majku zašto. Ona kaže, znaš šta je problem, Dragane? Kaže, kad ja ponedeljkom odem na posao, mene moje koleginice pitaju, Miro ili Mirjam, oni zovu Mirjam, gdje si bila ovog vikenda? A kaže ona meni, a mene toliko sramota da propadnem u zemlju da kažem da nisam bila nigde. Jer u našoj kulturi ti vikendom sediš kući, šparaš novac, jel tako, ne odlaziš na neka egzotična mesta, dok Italijani gotovo svakog vikenda negde odlaze. I kada dođe kraj radne sedmice, svi pričaju kuda će za vikend, a kada dođe ponedeljak, svi pričaju gde su bili. Ovo što je majka moja doživjela, ja sam doživio u Engleskoj. Dok sam studirao tamo, mi smo radili, moja supruga i ja, u nekim bogatim porodicama i sećam se kada ponedeljkom treba da odemo na posao, ljudi kod kojih smo radili bi obično postavili pitanje gde ste bili za vikend? A znate, u našoj kulturi, u našem nekom razmišljanju, vikend ti presediš kući, jel tako? Budeš sa porodicom, nigde ne odlaziš. I ovaj fenomen vikenda je vrlo zanimljiv iz još jednog razloga. Ne znam da li ste primetili jednu stvar. Vikendom ljudi postaju potpuno drugačiji, bar na zapadu, nego li što su u toku radne sedmice. I prosto kao da imate dvostruke aršine ili dvostruku etiku. Tokom radne sedmice, šta rade ovi ljudi? Ja poznajem neke od njih. Oni će leći na vreme da bi ustali ujutru na vreme. Postarat će se znači da odrade svoj posao kako treba. Ješće nešto brzo i bit će vrlo disciplinovani. Kada dođe vikend, jel discipline ima? Kažu da je week, disciplina, a ono end,
raskalašenost, sloboda. I ljudi onda izlaze, piju, vesele se, ostaju do kasnu noć, duže spavaju ujutru i tako dalje i tako dalje. Jedan dobar autor, jedan od boljih autora današnjice po imenu Charles Taylor kaže da ovaj problem dvostruke etike koji vlada kod Evropljana ili, ajde kažemo, zapadnih nacija je strahovito veliki problem za nacije koje žive u trećem svetu, nerazvijenom svetu. Zašto? Zato što su Evropljani navikli da žive dvostruku etiku, stroga disciplina, a onda ekstremna opuštenost, dok kod nacija trećeg sveta to ne postoji. Postoji samo jedna etika i ti živiš po tim principima i vikendom i tokom radne sedmice. I ono što je sada ključno, što ću vam reći, kada kažete vikend, vi obično mislite na ono što je, jel tako, sekularno, vi mislite na vaš odmor, vi mislite na slobodu koju sam spomenuo, ali ne znam koliko je poznato, znam da nekim od vas jeste, činjenica da se jedan dan u sedmici treba odvojiti za odmor nema sekularno poreklo. Slažete sa mnom? Činjenica da kraj sedmice se odvaja za odmor nije sekularnog porekla gde smo mi u centru pažnje. Ono što je zanimljivo, kada pogledate gotovo sve nacije, vi ćete primetiti da je taj dan za odmor, odmor za dušu, zapravo odmor koji ima religiozno poreklo. I pogledajte samo različite religije ili različite nacije. Kod muslimana koji se dan odvaja za odmor? Petak, dobro. Kod hrišćana uglavnom nedelja. I imate jevreje, judaiste, koji odmaraju subotom. I svaki dan se odvaja za, ovaj dan se odvaja za Allaha, za Hrista, Boga, ili za Jahvu ili Jahveja. E sad, moje ključno pitanje večeras jeste, koji dan treba svetkovati? Da li postoji jedan dan u Svetom pismu, odnosno Bibliji, u toj nekoj našoj hrišćanskoj tradiciji, otkrivenju Božijem, koji treba izdvojiti i svetkovati? Ili ćemo ići za nekima koji kažu, znate, neki čak i citiraju pismo i kažu, svi su dani jednaki pred Gospodom. Ima jedan tekst. I postoji jedna verska zajednica koja ovaj tekst vrlo koristi i govori, nije bitno ko je dan. Šta Sveto pismo, dragi moji, kaže ovome? Danas ću čitati dosta tekstova i budite spremni. Ja bih voleo da budete koncentrisani, ja ću dati sve od sebe. Ako imate svoje Sveto pismo, ne bi bilo loše da ih otvorite. Mislim da će vam biti mnogo lakše. Ako ne, onda pažljivo slušajte ovo što ću govoriti. Već na prvim stranicama Svetog pisma, ono što je zanimljivo, već na prvim stranicama Svetog pisma, u toku samog stvaranja, ili da kažemo nakon završetka stvaranja, u drugom poglavlju prve Mojsijeve knjige, znači prve knjige Biblije, u drugom i trećem stihu stoji ovako. I završi Bog do sedmoga dana dela svoja. Znači, ovaj tekst kaže da je Bog stvarao do sedmoga dana. Znači, za šest dana Bog je stvorio svet koji mi imamo prilike da osetimo, vidimo, doživimo. I onda tekst kaže i počinu u sedmi dan. Bog se odmorio u sedmi dan, drugim rečima, od svih dela svojih koja učini. I onda zanimljivo, dolazi treći stih, pazite, već na samom početku, nakon završenog stvaranja, sledi ovo što nam Biblija kaže, i blagoslovi Bog sedmi dan i posveti ga, jer u taj dan počinu od svih dela svojih koje učini. Zanimljivo je da ovdje imamo nekoliko ključnih reči. Prvo je da je Bog odmarao u subotu. Da vas pitam, da li je zaista Bogu bio potreban odmor? Imate mnogo tekstova u Svetom pismu koji kažu da se Bog nikada ne umara, on nikada ne posustaje. Očigledno da kada nam ovaj tekst kaže da je Bog odmorio, ovaj tekst zapravo poručuje da Bog ostavlja jedan primer u prvoj knjizi Mojsijevoj koji treba da se odnosi na sve nas koji živimo kao ljudska bića.
Postoji jedan dan, kaže ovde, sedmi dan, kada bi trebalo počinuti. I ono što je zanimljivo, druga ključna reč jeste, da je Bog ovaj dan, šta? Blagoslovio, zanimljiv izraz. Znate kada je nešto blagosloveno? Kad kažemo, ti si blagosloven čovek. Šta time poručujemo? U našem svakodnevnom govoru. Tu je šta? Ispunjenost, je li tako? Napredak, tu je sreća. Zanimljivo je da ta jevrejska reč koja se ovde koristi, vi znate da Stari Zavet pisan na jevrejskom jeziku, blagoslov na jevrejskom jeziku glasi barak. Barak. Znate li kako se na jevrejskom jeziku kaže stvoriti? Bara. Imate barak, imate bara, imate isti koren, etimološki rečeno, isti koren reči u stvaranju i u blagoslovu. Znači, kada je neko blagosloven, on je ispunjen, on živi, on je zaista stvoren. I ovaj tekst kaže da je Bog odvojio poseban dan kada čovek treba da doživi ovo. Blagoslov, da bude ispunjen. I onda sledeća ključna reč kaže i, jeste slušali, i posveti ga. Šta znači ovo, posvetiti? Znate kad je u Bibliji nešto posvećeno? Ovde se koristi jevrejska reč kadoš ili kadeš, koja ima specifično značenje u Svetom pismu. Kada Bog nešto posveti, to znači da je On to odvojio za specifičnu svrhu. I to što je odvojeno ima specifično značenje. Drugim rečima, ovaj tekst hoće da nam kaže da Bog, kada imamo celu sedmicu od sedam dana, kao da je jedan dan iščupao, odvojio, blagoslovio i rekao ovo ima specifično značenje. Ovaj dan ima specifično značenje. Međutim, ono što ne primećujemo u tekstu, bez obzira na ove ključne reči koje sam morao da istaknem, jeste ko je to sedmi dan koje je Bog blagoslovio i posvetio. U prvoj knjizi Mojsijevom, u drugom poglavlju, vi nemate otkrivenja ko je to sedmi dan. Međutim, samo nešto kasnije, sledeća knjiga, druga knjiga Mojsijeva, i pogledajte, zanimljivo, ovo se dešava u 16. poglavlju druge knjige Mojsijeve, imate jedan događaj kada se Izrael, kao starozavetni Boži narod, nalazio u pustinji, izašao je iz Egipta i negde između pustinje Sin, odnosno između Elima i Sinaja, znate zašto je Sinaj, znate važno Sinaja, na Sinaju se šta dogodilo? Izrael je dobio 10 Božjih zapovesti. Sigurno ste gledali onaj film 10 Božjih zapovesti. E tu negde između izlaska, između Egipta i Sinaja nešto se događa. Zapazite sada, u 4. stihu, Bog dolazi Mojsiju, javlja mu se, komunicira s njim i kaže, evo učinit ću da vam daždi ili pada sa neba hleb, a narod neka izlazi i kupi svaki dan koliko treba na dan, da ga, šta, okušam hoće li hoditi po mome zakonu ili ne. Po kom zakonu? Da li je zakon još uvek, da li je zakon dat? Zanimljivo da se zakon daje samo nekoliko poglavlja kasnije. Znate, ovaj tekst mi je jako važan zato što mi otkriva da ono što zapravo piše u 10 Božjih zapovesti je postojalo i pre Sinaja. Pre nego što je zapravo zakon dat Mojsiju. Jer ovde Bog hoće da ih okuša da li će činiti po zakonu. Šta je to što Bog hoće da okuša? Šta on hoće da proveri kod Božjeg naroda? Zanimljivo. Čitamo od 21. stiha. Pogledajte šta je to. Svako jutro je padala ta mana, hleb, i kaže 21. stih, tako ga kupljahu svako jutro, svaki koliko mu trebaše za jelo, i kad sunce ogrevaše, tada se taj hleb rastapaše. A u šesti dan, pazite, u šesti dan, vrlo značajno, nakupiše hleba dvojinom. Znači, kada je šesti dan došao, oni su skupili duplo više nego svaki prethodni dan. Zašto?
Zašto? A on im reče, ovo kaza Gospod, sutra je subota. Zanimljivo. Subota, posle šestog dana, sutra dolazi subota kao sedmi dan i zanimljivo šta se kaže, odmor svet Gospodu. Ono što je odvojeno, što je posvećeno, što je blagosloveno na početku prve Mojsijeve knjige, sada se otkriva i naziva subota. I zanimljiva je igra reči koja se ovdje koristi u jevrijskom jeziku. Znate kako se na jevrijskom kaže subota? Šabat, je li tako? Šabat. A šabat znači šta? Šabat, kada kažete na jevrijskom šabat, znači odmor. I drugim rečima, ovdje u ovom tekstu, Mojsije kaže i sutra je sedmi dan odmor, šabat, odmor, ponovo šabat, posvećen Gospodu. I pazite dalje tekst šta kaže. Što ćete peći, pecite. I što ćete kuhati, kuhajte danas. Znači, šesti dan, petak. A što preteče, ostavite i čuvajte za sutra. I ostaviše za sutra, kao što zapovede Mojsije, i ne usmrde se, niti beše crvo u njemu. Pazite, svaki prethodni dan mana bi se pokvarila, je li tako? Ali kada je sada subota, kada su ostavili petak za subotu, ona se nije pokvarila, kaže tekst. I pazite sada da završim s ovim tekstom, 26. stih. Šest ćete dana kupiti, a sedmi je dan subota. Tada ga neće biti. I u sedmi dan izidoše neki od naroda da kupe, ali ne nađoše. Sedmi dan ni Gospod nije davao ovu manu. Ovo je tako očigledan tekst koji subotu povezuje sa onim što je Bog blagoslovio i posvetio u prvoj Mojsijevoj knjizi. I samo četiri poglavlja nakon ovog događaja, 16. poglavlja druge Mojsijeve knjige, dolazimo do 20. poglavlja. I u 8. stihu 20. poglavlja čitamo četvrtu zapovest, Božju zapovest koja kaže: sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. Znači, ono što je blagosloveno i što je posvećeno u prvoj Mojsijevoj knjizi, svako od nas toga treba da se seća. Ovo je jako važna reč. Sećaj se. Bukvalno Biblija kaže, seti se da toga dana odmoriš. Ti, umorni čoveč ove planete, seti se da postoji dan koji treba odvojiti i u kome ćeš doživjeti blagoslov. Moram da vam kažem ovo. Na osnovu onoga što sam do sada čitao, vidjet ćete, imam dosta tekstova i kasnije u Novom Zavetu, subota ili sedmi dan ili odmor na osnovu Svetog pisma je posebno vreme, dragi moji. To nije isto vreme koje doživljavamo kao nekim drugim danima. I jedan dobar teolog, nemačkog porekla, ali dugo živi u Americi, zove se Paul Tillich, je znao da napravi razliku između onoga što je on nazvao Hronos i Kairos. Ne znam da li ste ikada čuli za ove dve važne reči. Ove reči su grčke reči, grčko porekla, i koriste se u Novom Zavetu. Hronos je obično vreme. Od reči Hronos dolazi reč hronologija. Znate šta je Hronos, obično vreme? To je jednostavno skup momenata iz prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, jedno linearno vreme koje teče izvan nas, koje mi određujemo danom, satom, sekundom, minutom i jednostavno ga računamo. I ono prolazi. Ali kada se u Svetom pismu dođe do reči Kairos, ne znam da li ste čuli, u našem jeziku se vrlo često koristi kairotični trenutak. Znate, to su momenti koji se nikada ne zaboravljaju u ljudskom životu. Nešto što se, na primjer, ja nikad neću zaboraviti dan kada sam se oženio. Ja nikad neću zaboraviti dan kada se rodila prva, druga ćerka. Razumete? Ti momenti su nešto posebno. To, ja više ne mogu da to merim time da sam se ja venčao 19. juna 2005. godine. Evo 10 godina je, sad tek shvatam.
To za mene više nije dan, to nije hronologija, to je moment koji je promenio moj život. Poseban dan. E, kada se ovde kaže sećaj se tog dana, misli se na ovo, ka erotično vreme, na posebno vreme, na vreme koje menja ljudski život. Da li znate šta drugim rečima Biblija hoće da poruči? Da u toku jedne sedmice postoji jedan dan, dragi moji, kada čovek može da doživi kairos. Kada može da doživi veliki moment u svom životu. Kada može da se dogodi nešto drugačije negoli drugim danima. I zato Biblija kaže, sećaj se tog dana. I da bi se to dogodilo, Biblija kaže sledeće. Šta kaže? 6 dana radi i svršuje sve poslove svoje. Radi. Ali 7. je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu. I da bi doživeo ovo kao blagoslov, kaže, tada nemoj raditi ni jednoga posla. Ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja i tako dalje. Zašto? Jer je za 6 dana stvorio Gospod nebo i zemlju, more i što je god u njima, a 7. dan počinu, zato je blagoslovio Gospod dan od odmora i posvetio ga. I ja ću samo iz Starog Zaveta pročitati još jedan tekst i onda ću postaviti možda i ključno pitanje za večeras. Na samom kraju gotovo Novog Zaveta, odnosno to je prvi veliki prorok koji se zove Isaija, u 58. poglavlju Isaija želi da nam objasni šta znači svetkovati ili poštovati ili držati ovaj dan. I on kao da opominje čoveka i kaže sledeće. Kaže ovako. Ako odvratiš nogu svoju od subote, kaže. Od subote. Ako odvratiš, ako ne poštuješ. Da ne činiš što je tebi drago na moj sveti dan. I ako prozoveš subotu milinom, milinom, sveti dan gospodnji slavnim, i budeš ga slavio ne idući svojim putevima, i ne čineći što je tebi drago, ni govoreći reči, tada ćeš se veseliti u Gospodu. I izvešću te na visine zemaljske i daću ti da jedeš našestvo oca svojega i tako dalje i tako dalje. Vidite, u Svetom pismu, pogotovo u Starom Zavetu, subota ima vrlo veliku vrednost. Kaže, tada kada to prozoveš milinom, kada ne činiš ono što bi činio svakog drugog dana, tada ćeš biti blagosloven. I da ne čitam tekst, jedan prorok koji dolazi nakon Isaije, Ezekiel kaže, zato su subote znak između mene i tebe. Znak ili pečat odnosa koji Bog uspostavlja sa čovjekom. I sad dolazimo do onog ključnog pitanja, znate, neki večeras mogu da prigovore meni i kažu, pa dobro si ti citirao Stari Zavet. Jeste, u Starom Zavetu nema nikakve dileme. Subota jeste 7. dan, Jevreji koji se drže Starog Zaveta su potpuno pravi, vi znate da i danas Jevreji svetkuju subotu ili njihov šabat, ali da li je to tako u Novom Zavetu? Zar nije Isus promenio subotu? A zar nisu njegovi učenici promenili subotu? Znate da to neki hrišćani postavljaju kao pitanje. Međutim, kada otvorite Novi Zavet, šta mislite? Da li u Novom Zavetu bilo gde možete pronaći tekst koji kaže da je Isus promenio subotu, hajde da uzmemo u nedelju, zbog toga što je nedelja dan koji se obično svetkuje među hrišćanima. Ja nemam vremena večeras da vam čitam sve tekstove, ali moram sa vama da okrenem nekoliko tekstova iz Novog Zaveta, samo da bi ovo potkrepio i potvrdio. Naprimer, imate vrlo važno evanđelje, evanđelje po Luci. Luka je bio lekar, bio je vrlo precizan pisac i, znajte, jedini istoričar. I mnogi koji vole podatke, istorijske detalje, čitaju evanđelje po Luci. I ono što je zanimljivo, u evanđelju po Luci, u 4. poglavlju dešava se
možda da kažemo, ključan moment za ovo evanđelje, jer u tom poglavlju Isus počinje svoju službu, počinje javno da govori. I zanimljivo je kako počinje njegova služba. Pogledajte sada 16. stih, 4. poglavlja, kaže: i dođe Isus u Nazaret, gde beše odrastao, i uđe po običaju svome u dan subotni u zbornicu. Uđe u sinagogu, uđe u crkvu, drugim rečima, i ustade da čita. Prema tome vidimo da Isus u subotu odlazi u sinagogu. Ili pogledajte dalje, Evanđelje po Luci, 31. stih, kaže sledeće: i dođe u Kapernaum, znači iz Nazareta je otišao u Kapernaum, i ponovo tekst kaže grad galilejski, i učaše ih u subote. Ponovo množina, znači iz subote u subotu Isus je nešto podučavao, učio, dragi moj. E sad, znate, ima onih komentatora, moram da priznam i želim da budem iskren sa vama, ima onih teologa koji kažu: ha, ali ovdje se Isus samo prilagođavao običajima svoga naroda. I pošto su svi u subotu išli u crkvu, i on je išao sa njima, ali postoje drugi tekstovi gdje on zapravo se protivi ljudima koji svetkuju subotu. Znate te tekstove. Ali da li je Isus zaista promenio subotu? Znate što ćemo reći? A onda ćemo pročitati tekst. Isus nikada nije promenio subotu u bilo koji drugi dan. Ali, dragi moji, moram da vam priznam, Isus je bio najveći reformator subote. Isus je najviše reformisao subotu. Šta mislim kada ovo kažem? Pogledajte, na primjer, Evanđelje po Mateju, 12. poglavlje. 12. poglavlje, 8. stih kaže, pazite kako počinje ovo izvješte: jer je gospodar i od subote sin čoveči. Znači, gospodar od subote je sin čoveči, to je titula koja se odnosi na Isusa Hrista. Ima nekih evanđeoskih teologa koji kažu: o, pa zato što je Isus gospodar od subote, on je imao pravo da subotu promeni u neki drugi dan. Međutim, u ovom tekstu se radi o nečemu drugačijem. Zašto Isus kaže da je on gospodar od subote? Zbog sljedeće činjenice. 9. stih kaže: i otišavši odande, dođe u zbornicu njihovu. I gle, u toj zbornici čovjek beše tu s rukom suhom. Osušena mu je bila ruka. I zapitaše ga govoreći, pazite sada, da ste na Isusovom mjestu, vi ne znate koliko je ovo teško pitanje bilo. Valja li u subotu lečiti? Šta kaže zapovest? Ne radi nikakvog posla. Ni ti, ni sluga, niko. Nikakvog posla. I Jevreji sada dolaze, odnosno učeni Jevreji, ovo su bili sveštenici, fariseji, dolaze kod Isusa i pitaju: valja li u subotu lečiti? Da bi ga okrivili. A on reče im, pazite sad: ko je među vama čovjek koji ima ovcu jednu, pa ako ona u subotu upadne u jamu, neće je uzeti i izvaditi? A koliko li je čovjek pretežniji od ovce? Dakle, valja u subotu dobro činiti. Zašto kažem da Isus reformator subote? Drage moje, zbog toga što u vreme u kome Isus živeo, jevrejski narod je opteretio subotu različitim zapovestima koje su se pretvorile u jednu vrstu legalizma. I ono što je činjenica, u jevrejskom narodu postoji jedan izraz koji kaže: služimo suboti. Pazite, služimo suboti. Zašto služimo suboti? Zato što jedan jevrejin u Hristovo vreme nije mogao u subotu da napravi više od 1000 koraka. Jedan jevrejin u Hristovo vreme nije hteo sveću u kući da zapali subotom, nego bi zamolio nekog nezabožca, slugu ili roba, u to vreme su robovi postali, da to učini umjesto njega. Jedan jevrejin je toliko bio legalista, na primjer, ovo će vam možda biti smiješno, postoji jedna anegdota, kaže: dva jevrejina su se našli u zbornici, u sinagogi, u subotu. I jedan jevrejin kaže drugom:
da nije subota, pitao bih te da li bi mi prodao kamilu. A ovaj drugi odgovara i kaže, da nije subota, ja bih ti rekao da bih ti je prodao. Razumete? Oni su subotu napravili kao nešto što je teret, što nije milina. Zapovesti, ja sam vam samo spomenuo neke, preko stotinu takvih zapovesti je postojalo kada je u pitanju subota. I onda naravno izraz služimo suboti. A Isus dolazi i šta kaže? Ja sam gospodar od subote i onda u Evanđelju po Marku šta kaže? Subota je načinjena čoveka radi, a ne čovek subote radi. Zapamtite ovaj tekst, ovaj ključni tekst kada je u pitanju Isusov odnos prema suboti. Ja sam subotu napravio da čovek u njoj uživa, ne da bude opterećen različitim legalističkim zapovestima koje sam izmislio. I ovo je još jako dobar tekst da potvrdim sledeće. Znate, to ključno pitanje u hrišćanstvu. Subota je samo za Jevreje. A šta ovde Isus kaže? Subota je za svakog čoveka. Ona je načinjena čoveka radi. Nije bitno koje si nacije. Bitno je da li zaista subotu doživljavaš milinu. A onda dolazi još jedna primedba. Mislim da je to dobro istaknuto u ovoj knjižici koju ste dobili. Molim vas, uzmite ovu malu knjižicu. Nije loša. Nećete naći sve ove informacije koje vam govorim, ali je vrlo dobro da se upoznate sa ovom temom. Dolazi još jedna primedba i kažu, hajde, dobro, neka je Isus i svetkovao subotu. Ali, nakon njegove smrti, njegovi učenici su subotu promenili u nedelju, je li tako? Naročito zbog toga što Isus vaskrsao kada? U nedelju. I nedelja je dan vaskrsenja. Vaskrsenje je centralni događaj u istoriji hrišćanstva i zato treba posvetiti dan u kome je Isus ostvario ovo, najveće čudo, i zato je nedelja dan od odmora. Jeste primetili da u tradicionalnim sredinama subota se posvećuje i naziva dan mrtvih, je li tako? Dok je nedelja proglašena danom gospodnjim. Zašto se subota u tradicionalnim sredinama naziva danom mrtvih? Zbog toga što je Isus u subotu proveo u grobu. Je li tako? A ono što bih ja sada vama rekao kao teolog, ja verujem onima koji su ovo osmislili, Isus je čak subotu poštovao i u grobu. Nije vaskrsao u subotu zato što je želeo da se i u subotu odmara. I zato je vaskrsao u nedelju. A to potvrđuje tekst koji nalazite u Evanđelju po Luci. Ovo je vrlo zanimljiv tekst, po meni možda i najubedljiviji tekst u Novom Zavetu. Znači, na samom kraju ovog Evanđelja dešava se nešto. Kaže 53. stih da su ga skinuli sa krsta kada je Isus bio razapet, da su ga obavili platnom i da su ga stavili u grob koji je bio isečen, u kome niko nikad nije bio metnut. I pazite ovo sad, 54. stih. I dan beše petak i subota osvitaše. Šta ovaj tekst govori? Kako je subota osvitala? Ne znam da li znate, ali na osnovu Svetog pisma, a Jevreji to čine isto, subota se svetkuje od petka, zalazak sunca, do subote zalazak sunca. Znači, polako je počelo da se smrkava u petak i dolazila je subota. Kada je Isus bio sahranjen. I zapazite sad stihove nakon ovoga. A žene koje bijahu došle s Isusom iz Galileje, idoše za Josifom i videše grob i kako se telo metnu. Znači ovo se bilo u petak pred subotu. I vidite sada 56. stih. Vrativši se pak, znači ostavili su grob, vratili se kući, pripraviše mirise i miru i subotu dakle ostaše na miru po zakonu. U petak su pripremile sve, sećate se tamo što kaže 16. poglavlje, ako pečeš, peci u petak, ako kuvaš, kuvaj u petak. Subota je poseban dan, odvojen dan. Tako su i one pripremile sve u petak, subotu su preskočile da bi u nedelju otišle da pomažu telo Hristovo, jer je to bio običaj toga vremena. U subotu su ostale po zakonu, u miru. I zapazite sada 24. poglavlje, prvi stih. A u prvi dan nedelje,
nedeljni. Vidite, Biblija kaže da nedelja nije sedmi dan, nego je prvi dan, dođeše vrlo rano na grob i doneseše mirise. Prema tome, ako uzimamo onaj argument da su najbliži Hristovi učenici vrlo rano počeli da svetkuju nedelju umjesto subote, u ovom evanđelju koje je pisano negde posle 70. godine, pa ste 40 godina posle Hrista, ne bi stajalo da je nedelja prvi dan, nego bi stajalo da je nedelja sedmi dan. Prema tome, u Svetom pismu ne možete naći ni jedan argument da su učenici promenili subotu u nedelju. Ne bih želeo sada da vam čitam, znam da vreme zaista brzo prolazi. Čitajte Dela apostolska. 13. poglavlje, 16. poglavlje, 17. poglavlje, 18. poglavlje, 4. stih i vi ćete primetiti da je Pavle, kao onaj koji je bio najveći misionar hrišćanstva, činio isto što je Isus. Stalno u subotu odlazio, propovedao i govorio. I evo posljednje pitanje za večeras. Ako nam ova knjiga, koja, pazite, osnov hrišćanstva, najvažnije otkrivenje dato jednom hrišćaninu, kojoj god veroispovesti da on pripada. Ako ova knjiga kaže da je subota sedmi dan, zašto onda danas većina hrišćana svetkuje nedelju? Posljednje pitanje. Zašto? Široka tema, ali ja ću probati da sažmem i da vam dam tri osnovna razloga. I to vrlo kratko. Ono što je moja spoznaja i neko proučavanje dokle me je dovelo, jeste da postoje tri osnovna razloga. Prvi sam već naveo. Prvi razlog jeste to da je, ajde kažu teološki razlog, ovo je teološki razlog, jeste da je nedelja kao dan vaskrsenja, dan najvećeg hrišćanskog čuda, zaslužila da bude dan gospodnji. Da bude poseban dan. I vi znate da se, pa ja ne bih rekao tako rano, već negdje u drugom, trećem veku, u nekim vanbiblijskim spisima, poslanicama, kao što je, na primjer, Varnavina poslanica, nalazi već nedelja kao dan vaskrsenja i naziva se dan gospodnji. I ono što je zanimljivo, hrišćani su dugo, prvi hrišćani su dugo svetkovali, znači nakon trećeg veka, i nedelju i subotu. Vi imate neke pravoslavne manastire koji su opstali do 11. veka gdje se svetkovala i subota i nedelja. Ali to je bila prva polazna tačka, ajde da kažemo jedina teološka tačka. Međutim, ako pogledate u Svetom pismu, vi ne možete nju da potvrdite. Ni jedan apostol nije rekao da je zbog vaskrsenja subota promenjena u nedelju. I svako ko iskreno čita Bibliju, to će vam reći. Drugi razlog je malo drugačije prirode. A ja bih ga nazvao politički. I tiče se jednog posebnog rimskog imperatora, čije ime je Konstantin. Konstantin inače potiče iz Niša. Ja sam prošle subote imao prilike da odem do Zaječara i posjetio sam mesto, ne znam da li znate da ste čuli za mesto Romulijan, u blizini Gamzigradske banje. Tamo je sahranjen čuveni imperator Galerije. Ja ne znam da li vi znate, ali srpska istorija toliko, pa ajde kažemo istorija ovih prostora, toliko značajna. Čak 17 imperatora rimskih je potekao sa naših prostora, drage moji. S prostora ove države. Jedan od njih je bio Galerije. Zašto je Galerije bio važan? Galerije je imao majku koja se zvala Romula. I zato je i sagradio jedno veliko utvrđenje i grad koje je dobio ime po majci, Romulijana. Galerije je bio posljednji paganski imperator. Nakon Galerije na vlast je došao upravo Konstantin, dragi moji. I Galerije pred svoju smrt, što je vrlo zanimljivo kako su ove priče povezane između Galerije i Konstantina, pred svoju smrt, negde 310. 311. godine, posle Hrista, oboleo od strašne bolesti. Bukvalno mu se utroba, stomak mu se raspadao. I pred kraj svog života, negde 310. godine, on je prvi napisao edikt gde se daje sloboda hrišćanima. Inače, hrišćani su pre toga bili
proganjani od strane Dioklecijana koji je vladao pre Galerija. I mogu da kažem, mi danas mislimo da je prvi edik zapravo osmislio Konstantin. Ne, Galerij je pripremio nacrt, pa izglasao taj edik 310. godine. Neki kažu da se tada obratio hrišćanskom Bogu, odnosno Hristu. Mada to može biti legenda, nemamo znači neke istorijske podatke koje potvrđuju. Ali nakon njega dolazi Konstantin i vi znate šta se dešava 312. godine, čuvena bitka koja mu donela prevlast, kada je u pitanju Rim protiv Maksencija na čuvenom Milvijskom mostu. I sad tu postoje različite verzije, ali, ajde kažem, neka opšta verzija jeste bila da je Konstantin doživeo viziju, da mu se sam Bog otkrio, da mu je otkrio simbol krsta i da je rekao da će tim simbolom, hrišćanskim simbolom, pobediti. I stvarno je 312. godine Konstantin pobedio i 313. je došao do Milanskog edikta. Hrišćanstvo je postalo zvanična religija, dragi moji. I ovo je sada donelo neko dobro hrišćanstvu, ali je donelo i jedan veliki teret. Većina ljudi u tom prvom hrišćanskom rimskom carstvu, koje osniva Konstantin, jesu bili pagani. I bilo je jako teško pagane preobratiti u ono jednostavno primitivno hrišćanstvo. Pagani koji su opterećeni običajima, pagani koji su opterećeni određenim proslavama, pagani koji su opterećeni politeizmom, mnoštvom bogova, sada treba ih uskladiti u monoteizam i istaknuti Hrista kao Boga. I ono što je bio problem većine pagana jeste što je dan koji su oni izdvajali u toku sedmice za svetkovanje bio... Koji dan? Znate koje je bilo osnovno božanstvo? Sunce. I onda su oni nedelju odvajali kako bi posvetili Bogu sunce. Pazite, i danas u nekim jezicima, starim jezicima, germanskim, anglosaksonskim, ostaje nedelja kao dan sunca. Naprimjer, sun day u engleskom jeziku. Dan sunca. Ili nemački, vi koji znate nemački, Sonntag. Dan, je li tako, sunca. I a pogledajte subota kako je ostala, od reči šabat. Pazite, subotel, liči. Šabat, subota. Italijani kažu sabato. Španci kažu sabado, je li tako? Imate oko 150, preko 150 jezika koji su zadržali ovaj koren. Šabat, odmor, subota. I da bi se Konstantin prilagodio nekako neznabošcima, on donosi odluku 321. godine, 7. marta, da će nedelju proglasiti danom gospodnjim. I pazite, ovo je jedan izvod iz dokumenta koje je kružio tada rimskim carstvom, gde Konstantin piše sledeće. Kaže, pazite sad ovo, u časni dan sunca u nedelju, pazite, u časni dan sunca u nedelju, neka se svi gradski službenici, zanatlije i stanovnici gradova odmaraju. Samo oni koji se bave zemljoradnjom mogu slobodno obavljati svoje poslove, jer se dešava da drugi koji dan nije tako pogodan za sejanje ili obrađivanje vinograda. Ne smemo dopustiti da zbog neiskorišćavanja pogodnog vremena propadnu dragoceni plodovi koje nam nebo šalje. Kasnije sabor u Laodikeji samo potvrdio ovaj izvod. I vrlo brzo je nedelja s političkih razloga, kako bi se prilagodili paganskom svijetu, zamenila subotu. I postoji još jedan posljednji i ovim ću završiti. Posljednji razlog za promjenu subote u nedelju, ja bih rekao da je bio rasno poreklo. Vi znate ko je svetkovao subotu u tadašnjem svijetu, pa i današnjem? Je Jevreji. Neverovatno je koliko je hrišćanska crkva želela da se razlikuje od Jevreja, dragi moji. Toliko da se ovo zadržalo čak do 11. veka. Po čemu vam je poznata 1054. godina? Vrlo važna godina za nas koji živimo ovde na istoku, pa i za one koji žive na zapadu. Te godine je došlo do velike šizme između katoličke i pravoslavne crkve. Da li znate, dragi moji, znate zašto je šizma nastala?
Zašto se dogodilo? Mnogi kažu to su politički razlozi primata. Da li će primat imati carigradski patrijarh ili rimski biskup ili papa? U redu, slažem se s tim. Međutim, ako teološki pogledate razlog raskola, postoje 4 osnovna razloga. Prvi razlog jeste bio, ne toliko važan, celibat. U katoličanstvu, zapadnoj crkvi, sveštenici se ne žene, u istočnoj to je dozvoljeno. Drugi razlog je bio hleb, euharistijski hleb. U zapadnoj crkvi se ne koristi kvasac prilikom euharistije ili večere gospodnje, u istočnoj crkvi se koristi. Isto problem tehničke prirode, ja bih rekao. Treći razlog je bio teološke prirode. Ne znam koliko je vas čulo za doktrinu filokve. Filokve, to je, ajde da kažemo, zapadna doktrina koja kaže sledeće, da Duh Sveti u tom nekom proishođenju, znači ontološkom, nije ni važno, proishodi i iz Oca i iz Sina. I zato se kaže filokve, iz Sina. Filo je Sin, kve je iz. Znači, Duh Sveti proishodi iz Oca i iz Sina. Dok Istok, koji je njegovo neku vrstu teološkog monarhijanizma, kaže Duh Sveti proishodi samo iz Oca, ne iz Sina. I danas, ne znam koliko vam je poznato, kada se vodi ekumenski dijalog između istočne i zapadne crkve, ovo je vrlo važno teološko pitanje koje se iznova pokreće. Čak su i određeni protestanti dali svoje mišljenje na ovu debatu. I ono što ću vam reći, možda vam nije poznato, ali Beograd, odnosno Bogoslovski fakultet u Beogradu, je u posljednje vreme zaista jedan dobar centar za ovaj ekumenski dijalog. Imate i određene brošure koje su nastale nakon takvih dijaloga koje baš pokazuju da je ovo pitanje filokve vrlo važno pitanje danas. Ali ovo čisto za vašu informaciju. I posljednje pitanje, znate što je bio posljednji problem? Nećete verovati, subota, odnosno post u subotu. Dok su na zapadu postili svakim danom, pa mogli su i subotom, na istoku je postojala jedan običaj, odnosno u pravoslavnoj crkvi, da se subotom ne posti. Zanimljivo. I šta se dešava? Tada je na zapadu papa Lav IX bio papa, odnosno rimski biskup, i on je poslao jednog svog izaslanika, Humbert, koji je došao kod patrijarha Kerularija da razgovara o ovim pitanjima. Verujte mi, diskusija nije trajala dugo, svega nekoliko dana, jednoga dana, odnosno posljednjeg dana, Humbert je onako oholo, zajedno sa svojim ljudima, kardinalima koji su poslati iz Rima, otišao u crkvu u Konstantinopolju, Hagia Sophia, otresli su prah sa nogu, zalepili ekskomunikaciju i tako došlo do šizme. Međutim, ono što je zanimljivo, kada je prošlo određeno vreme, pazite šta Humbert piše o osnovnom problemu koji se javio u razgovoru sa Kerularijem. Slušajte sada ovo. Šalje pismo i kaže: zato, u takvom svetkovanju subote, gde i na koji način mi Latini imamo ičeg zajedničkog sa Jevrejima? I te postavlja pitanje. Kaže, zar mi imamo bilo šta zajedničko s njima? Oni su besposleni i svetkuju subotu, ne oru i ne žanju. Zbog običaja ne rade, nego praznuju. Imaju posebne obroke, a njihove sluge, sluškinje, stoka i životinje koje nose teret miruju u subotu. Mi Latini, zapadna crkva, tako, ne držimo ni jednu od ovih stvari, nego radimo svaku vrstu posla kao na bilo koji od 6 prethodnih dana. Mi postimo isto tako kao što to činimo u 6. dan, petak, koji stoji do subote. I zapazite sad, ipak vi Grci, pravoslavni, istočni, vi Grci, ako ne judaizirate, znate, slediti Jevreje, to je termin, kažite nam zašto imate nešto zajedničko sa Jevrejima u sličnom svetkovanju subote. Oni svakako svetkuju subotu. I vi je svetkujete.
Oni poste i uvek prekidaju post u subotu. U njihovom 40-dnevnom periodu oni prekidaju post svake subote osim jedne. I vi Grci u vašem periodu prekidate post svake subote osim jedne, kaže Humbert. I osuđuje pravoslavnu crkvu što sledi jevrejsku zajednicu. I ono što je zanimljivo, i ovo je poslednje što vam čitam večeras, Kerulari odgovara i kaže: nama je zapoveđeno da svetkujemo subotu. Pazite, 1054. godine ovaj Carigradski patrijarh ovo kaže. Kaže, kao i dan gospodnji nedelju, vidite, i nedelja i subotu to vreme, a ne da radimo bilo koji posao na taj dan. Vrlo kratak, jednostavan odgovor. Nažalost, u pravoslavnoj crkvi od 11. veka više nije bilo pomena o svetkovanju subote. Prema tome, nedelja je ušla u hrišćanstvo kao politički, kao rasni razlog, pa i neka vrsta teološkog razloga koji se ne nalazi u Svetom pismu. Sveto pismo je jasno koji dan treba svetkovati. Ono što je ostalo nama jeste da sami donesemo odluku hoćemo li u taj dan biti blagosloveni i posvećeni. Dopustite mi samo još 3 minute da ispričam svoje lično iskustvo. Ja sam odrastao u pravoslavnoj porodici. I ja nisam znao da je subota 7. dan. Ali nakon susreta sa ovom knjigom, negde u mojoj 16. 17. godini, ja sam otkrio da svuda, kroz celo sveto pismo, kako sam vama večeras to izneo, subota stoji kao dan od odmora i 7. dan. I ono što je istina, u to vreme sam redovno svake nedelje odlazio u pravoslavnu crkvu i mogu da vam kažem da sam bio miljenik samog sveštenika u toj crkvi. Ja sam bio jedan od najmlađih. I te nedelje, nakon proučavanja svetog pisma, otkrivenja da je subota 7. dan, ja prilazim svešteniku pravoslavne crkve, dolazim kod njega i pitam ga: oče, znate da se sveštenici tako nazivaju, ja sam nešto primetio u svetom pismu. U svetom pismu kaže da je dan od odmora i dan bogosluženja subota, a ne nedelja. Jel možete vi da mi odgovorite zašto mi ovde kao pravoslavni svetkujemo nedelju? I znate što mi je još bilo interesantno, ja sam to primetio u pravoslavnom kalendaru, onom verskom, vi ćete vidjeti da je subota obeležena kao 7. dan, a nedelja 1. I on se malo zbunio mojim pitanjem, ja stvarno nikada nisam vodio bilo kakvu debatu, niti mi je to bio cilj. I sećam se samo, nikad neću zaboraviti, znate, to su neki momenti u životu koji su kairos, kairos. On uzima moju knjigu, Bibliju koju sam tada imao, i stavlja ovako iza leđa i kaže: vama laicima nije dozvoljeno da o tome govorite. I vi to ne možete razumeti. To može razumeti samo kler i sveštenstvo. I okrenuo se i otišao. I sad, da vam budem iskren, nisam ja bio ubeđen, sad je subota 7. dan. Verujte mi, ja sam došao kući onako sumnjičavo. Razmišljao sam, pa vadeno on bolje zna od mene. Ipak je on stvarno kler. Završio je bogoslovijom najmanju ruku. Ali ovo je istinito, dragi moji. Toga dana, verujte mi, toga dana mene pozove brat od tetke, koji je u isto vreme počeo da čita sveto pismo kao i ja, koji je bio 125 km udaljen od mene. Nikada nismo o suboti pričali. I u toj priči o Bibliji on meni postavi pitanje i kaže: Dragane, znaš šta sam otkrio? Ja kažem: šta? I on kaže da je subota 7. dan. I u jednom momentu vi osetite da to nije slučajno. Da kao da neka sila proviđenja vodi određene dešavanje. I ja sam tada odlučio, nisam znao kako se svetkuje subota, nisam je znao mnogo, ali rešio sam, ja ću svetkovati subotu. I verujte mi da sam u mom životu doživeo da jeste subota blagoslovena i posvećena. I sve što mogu da vam kažem,
učinite isto i verujem da nećete pogrešiti. Hvala vam na pažnji.